Это, дорогие наши, нас там лак наших дальних видео. Идемо до боје, лако је купити глетер и боју и који валјак. Кухинја је скинута. Звали смо чистоћу као лика једног што ради за чистоћу. И замислите колко тражи. Замислите. 600 евро у кунама или 80 евро сада. Значи, за чистоћу ради лик. Я кажем лику да да је кухинја цјела у даскама, само је треба изнести ван. Он мене пере за 80 евро. Тако да... Ето, шта друго реч, да је то тако. Једноставно, видјели сте да смо ја и супруга радили на кухинји, има још један елемент који мора ћи по чекић. Видјели сте како се избијало. Односно, два елемента, али тај други елемент чека ујак када дође са кухњом и да он се с тим позабави. Да, али ми имамо још један тамо где је крумпире, уље и то све. Tako da mi ćemo onda još to sredit. Naravno, iza njega je Bože me sačuvaj, vidjeli ste i sami iza moje suprugine glave, to nije godinama dirano, to ćemo sad lijepo sve sredit. A Bože moj, ja kažem suprugi svojoj, eto suprugo, imaš najboljeg muža, sve zna. Šta će tebi majstor? Majstori su samo za neke budala. Tako da ono... Majstori su samo za neke budale. Koje imaju... Ne moraš ovoga tak baš govoriti. Pa ne moram, pa... Ljudi koji se ne mogu sami... Pa čuj. To se zove zapovjedanje. Znaš... U životu si moraš i sam nešto popraviti. Pa dobro, to da, ali... Znaš, najljepše je sjediti doma i ništa ne raditi i zapovjedati. To je nešto najljepše. Znaš, zato moramo ono ko može koliko. Tako, da, bez ljutnje, ne moram tako govoriti, ali eto. Moramo danas malo pokazati da i osobe s invaliditetom, naravno, ko nešto može, ne znam, kod moja supruga vrca po gasu, ne bi stigla za 5 minuta nikam. I tako. Tako da, eto. Ljube, a kaj si tako utihnula? Ništa. Jesi se naradila? Hladno mi je malo. A? Hladno. Pa li imaš ono vesti svišta sebe? Ispod jakne? Imam ono trivka danas. A di ti ona vestica? Vesta je prljava. Pa dobro, onda ćemo je upaviti mašinu kad budemo radili. Ljube, ali nemoj se ljutiti, mene noga boli. I to užasno. Ja jedna hodam. Tak da ono, ja se prebijam u bolovima, doslovce se prebijam. I baš mi nije trebalo danas da skijem tu kuhinju i to sve. Ali dobro, niti ne znam di će se, kak će se ta boja suši danas. A ne znam i ja. To tak sve ono, ne znam. Tako da... To je tak kak je i Bože mi ne mreži drugačije. Tako da... Eto... Nešto me je prije dva dana u nogi. Pa ne znam je li bi to bio grč. Ili...
nešto, ali tako kad stanem na tu lijevu nogu, tako me nešto zaboli, da ono, od bola bi najrađe popo dole, i to sve. A sad ne smijem, mislim, sad nema kod mene odmora, Mališa je tu i s njim puno obaveza i supruga je tu i s njom imam obaveza za otići sve, tak da ono. Tako da, eto. Ujak bi mi trebao doći ili sutra ili preko sutra. Naravno, pokazat ću vam novu kuhinju kad to sve bude smontirano i sve. Tako da, ono. Tako da. Ne znam šta drugo. A ništa, sve sve neki. Da. Pa recimo relativno nije čak vani ni hladno. Tako da ono. Mogla bi baka otići sa Mališom malo van. Ali dobro. A možda i kuda? Da. Mi imamo radove po kući. I to ćemo sve po... pozatvarat, prekrećit, uredit i tako. Ne znam šta bi čovjek na sve to više rekao. Tako da ono. Što ti ljubi, kaj ti se zjela? Šibenik, ja ne znam je li vi imate u Šibeniku zebru, da li se na zebri stoji ili se pleše, ja to ne znam, ali dobro. Tako da on. Pa neko mi je tiho. Ljube, ej, srećo. I tako. Tako vam to sve ide. Izgleda da moja Dragana nešto nije raspoložena za snimanje. Eto te pitan kak ti je bilo iza kamere. Dobro, malo si bila lijevo desno. Malo. Da. I tako, ništa ljudi, ja idem tu sad na tramvaj tu jednu stanicu. Dvije. Jer ja stvarno ne mogu hodati. Bog ti i taj Nepalac će me izgazit. Stvarno ne mogu hodati, jednostavno ono, vučem se ko prebijena mačka i to sve, tako da mi. Se vidimo u idućem videu. Evo nas ljudi, gotovi smo, evo ljudi, gotovi smo. Ušli smo u zadnjih 3 minuta u trgovinu, ali znate kako se to kaže, kad imate veze onda svako sve napravi za vas. Evo moja supruga je iza mene. Ja možeš gubi. Aj polako, pa ću ja preuzeti jedan dio. Onda ćeš ti nositi kantu za kolinje, a ja ću onda voziti. Pa ću ja makar mene tak noga
užasno boli da je to jedva hodan čovječe. Ah, ko te šta pita? Možeš radit rade, ne možeš, ne možeš. Tako da... Eto, kupili smo, sad idemo lagano doma. Onda ćemo malo stan se srediti da možemo s njim upravljati, jer to smo sve iselili van. Ne znam kaj bi se mogli ja za ručak raditi, pire krumpir. Pire krumpir. Dobro. A šta, uz njega ništa? A dobro, riba, budemo nekaj riješili. Da sam ja kriv, kaj imam do sutra vremena. Moram to riješit, nek se počne sušit. Znam, ništa nisam rekao. Budemo. Znaš kao da mi sve... Kad smo tim, onda sve možemo ovaj... riješiti. I tako, ljudi moji, vidjeli ste kako to, vidjet ćete idući kadar kako se ovaj stvari letaju i kreće i uređuju, tako da ono, ima dosta gdje su bili stari odmari, naravno to je takav je. Tako da ono... I tako. Eto, hvala Bogu što se me malo ujak poučio, stvarimo malo moj susjed i onda to ide. Znači... U životu sve moraš znat. Dobro, ja ne kažem da znam sve, ali ovo najosnovnije znam. Šta da sam sad platio majstora koji bi nam skinio elemente, pa da ti prekreći. Njega ti boli briga, on bi ti iskvadrirao zid i gotovo. Vidiš da ovaj uzima 80 eura za kuhinju. Pazi, kuhinja u daskama pretvorena. Pa daj me, nemoj. Plat, molim te. 600 kuna za odvoz kuhinje. Znači ja danas holding? Ma ne moraš nikoga zvati. To je gamad, da ne mre biti gamad. Ne moraš nikoga zvati. Nek se ovi batrljaju. To se tak, to se tak ponaša i ponaša. Da. Trebalo bi nazvat holding i pitat kako taj rom može voziti za njih i odete 80 eura, pa to je skupo. Misliš mu dati ono 20 kuna ili nešto, pa da je rekao čak i ne znam 50, pa okej, ajde, i to je skupo, ali opet kad gledaš ode sve u duetu. Ali on... Ali on... 80 evra. O Boga te. Ako drobi, ja tražim popu za elektroniku. Ma daj, molim te. Ako vodi... Za čistoću onda mora to biti regularna cijena, ne, da on 80, dobro da nije rekao 300 eura čovječe. Tako da on... Da, ne znam. Thank you.
žalosno u kojoj mi državi živimo. Da bi te svako pljačko gdje god stigne. To da on meni uzme 80 eura, da sam ga ja nazvao i da sam mu rekao da mora doći skinuti ili nešto. To da mi je rekao 80 eura i da je rekao ja ću vam to skinuti ili nešto, ajde u redu, ali... Ne znam. Ne znam šta bi čovjek rekao. Ne znam. Žalostno, ali istinito. Ne znam gdje mi se draga izgubila. I tako. Joj, ne znam. Riba. Pa kaj ti mi danas tako nešto? Šta te muči? Ništa. Šta ti tako tužno? Ha? Ništa tužno. Pa ti šutiš cijelo vrijeme. Pa ništa ljudi, zatvaram video, moja supruga je nešto danas nije pričljiva, nešto sam joj skrivo ovo napravio, čim nije pričljiva, i to je to. Pa mi se vidimo u nastavku farbanja naših kuhinja i svega ostalog.